Ja, Đole, htela sam da ti kažem kako tebi dobro stoji brada. Ne izazivajte me, koleginice. Pa ne izazivam, molim. Nije uopšte me ne loži to što je dan zaljubljenih i to. Nego hoću da kažem da nekako si pravi primer kako taj ukras nekako zna da istakne muževnost na jednom muškom licu. To sam htela kažem prosto. Dobro. Jesi razmišljao o brkovima možda? Jesam. Brkovi su kad pravi vojsci? Onako znak muževnosti, autoriteta, jedne telesne onako zrelosti, pravi, fizičke. Ma nije samo to. Brkovi su sinonim za dobru muziku i počinje treća smena. Ajmo odmah. Mogu li punk i turbo folk zajedno? Bend Brkovi. Duško Todorović, život i filozofija MMA borca. Sa Markom Dražićem o eri podcasta. Australijski rock band AC/DC nakon 8 godina ide na evropsku turneju. Oni su popularna balkanska punk folk wellness atrakcija koja ove godine obeležava 20 godina postojanja nizom koncerata u regionu. Za dve decenije postojanja izdali su, zbunila sam se, 8 studijskih albuma, setila sam se, i održali bezbroj koncerata širom Balkana i Evrope, a poslednjih godina postali su jedna od najtraženijih koncertnih atrakcija u regionu. Bend je, pored sjajne energije koju pruža svojoj publici, poznati po svom jedinstvenom stilu u kome mešaju narodnu muziku, prvenstveno sa punkom i rokom, a povremeno i sa drugim muzičkim žanrovima kao što su metal i reggae. Više o svemu pričamo, naravno, sa Vedranom Peharom, Šemsom 69 iz benda Brkovi. Brkovi! Tvoj styling je potpuno poremetio moju koleginicu. Da, počela sam da gubim glas, da trokiram. Pogled na tebe. E, hvala ti što si došao kod nas u treću smenu. Stvarno moram da pohvalim styling, fantastično. Ko je ovaj inspiracija i ko je zadužen? Pa samo, naravno, pa ne, sad tamo posao da imam nekoga, a ono, to nekako prirodno kod nas ide. To je kao neki, ono, uslov. Ne možeš svirat s nama ako ne znaš se obućko, ono, da. Tako neki, ono, malo šaban poremećeni. Ja volim leoparden i to nekako dajem i volim tu divljinu. Malo možda sam trebao možda malo neke gradacije napraviti, malo je ovako jednoobrazno. Ne znam ili smijem reći, jednom je ovaj bubnjar moj me izvređao. On ne voli kad je, znaš, ono monokromatski. Kad je sve. On je mi rekao da izvan kao govno sa rukama i nogama. Mi je rekao, ali ne vređamo se, mi smo navikli u kom bio da jedni drugima tako častimo. Da, to održava atmosferu dobro. Pa da. Ono. Da. Ali evo, kažem, ja sam zadovoljan. Dosta se dobro osjeća. Pre nego što odemo dalje u poljski toalet, možda da propričamo malo i o vašem velikom koncertu koji nas očekuje u maju. Jeste počeli sa pripremama ili ste rođeni spremni? I kako uopšte izgledaju vaše pripreme za te velike turneje? Pa dobro, ovo je sad 20 godina. Mi nismo nikad, sve smo preskočili. Nismo ni vodili računa. 5, 10, 15. Sad kako je 20, već pretprošle godine, ja mislim, ono je bila i korona, pa čovjek, naš nije znao, pa sam razmišljao, pa smo napravili pivo, pa smo napravili neku pjesmaricu, pa ovo, pa ono. Ja sam mislio, pa dolazi 20 godina benda, kao, pa trebalo bi to stvarno nešto, znaš, ono, da bude najbolje ikad. Uvijek sam ti, ono, da jednom dobijemo, koliko se već trudimo i tako, daj da dobijemo jednom to najbolje što može tu kod nas da se... A umeđu vremenu je napredovala ta produkcija i tehnologija. Tako da sad ono stvarno ima ozbiljnih razglasa, recimo, i te popratne opreme, u što se ja ne razumijem, ali onda pitam ljude, tražimo, tako sad gledamo. Evo, prvi put je da razmišljam o Bini, baš ono da crtam, da hoću malo da imaju naš gitaristi neki svoj tamo, nekakav posebni dio i tako da to baš bude ono ozbiljno, onako da baš izgleda dobro. Tako da treba, ima već dugo, ja sam baš intenzivno, možda čak i godinu dana, krenuo malo to, dosta je tih, i imamo agente pod raznim ovim sad državama, kako je sad Slovenija, Hrvatska i Srbija i, ne znam, Makedonija, Bugarska, pa onda bit ćemo prisutni svuda, kao i do sad, samo sad sa tim manje festivala, više tih samostalnih nastupa, gdje ćemo se baš potruditi, gdje će biti, ne znam, duža set lista, moramo sad, ono, baš nama uvijek, znaš kako je sat i pol negdje taj nastup, da. Inače sad će to morati ipak biti duže, jer je 20 godina i tako malo to da,
Znači, ozbiljne pripreme su u toku. Sjetio se nekih simpatičnih stvari iz početka karijere, pa ćemo i to malo sad... Ajde, podeli s nama da neke simpatične stvari. Ne bi sad, htio bi da bude iznenađenje. Da. Ali bit će nekakve tu i onako, ajmo reći, koreografije, ne znam kako bi to nazvao. Da. Ali kad smo kod početka, je li vam bilo teško da spajate turbo folk i punk, s obzirom na to eto, da nastupate širom regiona, da ste poznati, reći ćemo, na celom Balkanu. Kako ste uopšte spojili ove dve, na prvi pogled, nespojive stvari? Na drugi. Da. Pa nije nama bilo teško. Teško ti je samo kad si svjestan, znaš, kad ideš, meni je bilo teško ići na ovaj drugi posao, kad sam išao, ono, šta sve nisam radio. Tako da mi je to bilo puno teže. Ovo kad voliš, onda ti ništa nije teško, nama taj prvi dio smo tako baš ono, bez neke velike muke izdržali sve te ono, znaš, puno je bilo manje udobno prije i šta ti ja znam. A u stvari, da jednostavno rečeno, mi sviramo narodnjake samo najžešće ikad, u smislu najpokvarenije, najbezobraznije, mi smo svirepi. Znači mi te narodnjake gazimo mučki po njima. S distorzijom i s bubnjom i zato je to tako ono, ispalo nenormalno, suludo i valjda je tu taj catch, mislim. Pa je li vaša publika pretežno narodnjačka ili punkerska? Nije, kod nas ima ono baš, koga god možeš zamisliti, ne znam kako god. Kod da uđeš u neku ono, trgovina mješovite robe. Kako bi pisao jednog fana Prkova? Ono, trgovina mješovite robe, uđeš, vidiš. Vidi ovaj tamo advokat, vidi ovaj tamo ono, klošar i nema veze, sve može. Kao što smo i mi sami, nismo ništa posebno. A vrlo posebni ste po tome što izdajete sami svoje albume i sve ide preko interneta od Srbije do Slovenije, ali baš zato ljudi vole što ste van sistema. Pa da, mi smo kao nekakvi pioniri toga, iako to danas kad vidim ima. Kod nas ne, kod nas je i dalje smo nekako usamljeni u tom. Čudno je, znaš, mi nemamo izdavača, nema nas nigdje na tim nagradama, nema nas na nikakvim tim proglašenjima, top listama, ne znam ničemu. Kao da ne postojimo, pogotovo u Hrvatskoj. A ti to nedostaje? Ne, jer više važnije ti je ovo publika, to je najvažnije. Imaš publiku i da nekako imaš sve to što njima rade nekakve sekretarice tamo u izdavačkim kućama, ja to mogu sam, pa šta, bože dragi, ulogiraš se u kompjuter, mislim, znaš, ono, nismo mi, mada izgledamo malo retardirano, nekad nismo zaista toliko, baš možda rubno. Kad smo kod publike, eto, sve to delite nekako i albume besplatno svoj publici, dovoljno da se poistovete prosto ljudi sa vama i... Ma da, muzika treba da se širi, a ne da se zatvara i naplaćuje po meni. Koncert je nešto što košta, sama, pogotovo produkcija, pa onda naš nekakva karta. To je ono gde mi, od čega mi u stvari živimo, gde glavni taj naš izvor prihoda, kao to je nama sad zanimanje, iako ne gledamo kao posao, ne mogu, to s onim poslom što sam radio, nema šanse da se to tako gleda. Ali ovo, znaš, kad snimiš, pa evo ti download, čoveče, šta ti ja sad tebi to naplaćivo, znaš, tad su još bili CD i sad nekada kupi CD, to je onako neko baš hoće da ima, kod Dunju na ormaru, znaš, da mu stoji ono, vaša rakije, pa evo, da, i ploč, ajde, ploču stvarno moraš, ploča je skupa, znaš, to smo izdali, smo bili, to se sve rasprodalo ono jako brzo, sad ću misliti da ćemo raditi drugu seriju, kao Greatest Hits. To sam da šalje negdje tamo u Češku, znaš, pa košta ta plastika dok se to sve ono, zapakira i, ali na kraju krajeva nije ni to neki prihod, nego to ide većinom izdavaču i tako. To nije zbog novaca, nego zbog imidža, jer ipak je muzika bi svaka morala, ako nešto vredi, biti na ploči, znaš. Pomenuo si tu razliku između ovog kao dnevnog posla, nazovimo ga, i noćnog, treća smjena. Ja sam radio i treću smjenu. Koliko ti je trebalo da se oslobodiš zapravo tih sistemskih stvari koje moraju da se obavljaju i da se onako odvažiš i da... Evo, sad ću ti reći ono, baš egzaktno, znači, trebalo mi je 8 godina. Je li bilo teško i kakav je bio osjećaj? Jel si bio u frci u početku, ono, kad je trebalo da prezupčiš, da pređeš samo na muziku i da budeš u fazonu, ja ću sad samo od muzike da zarađujem lovu i da to radim? Pa da, zato što sam radio u jednoj firmi gde je bila baš ono sigurica, imali smo sve, ono, bukvalno odjela, mobitel, hrana je bila super. A vidi sad! Da, ali ono, znaš, sigurno je sigurno, ono, mirovinsko, zdravstveno, šta ti ja znam, poklon, ono, Božić, nešto, Nova godina, sve. I onda je bilo, ali sad toliko je koncerata, ne možeš više, nisam stizao, stvarno, nešto, odem u Kragujevac, pa u Mostar, pa u, ne znam, u Ljubljanu, pa onda u Noćinu i tako, nema smisla, više nije, postalo je neizdrživo i moraš se naviknuti na, pošto ovi ti stalno, ovi ti daju platu 8. u mjesecu. I ti si naviko, to je ta plata. A ovdje je ono bilo kao, okej, koncert i sve, super, dobro sam ovo napravio. Međutim, došao januar, znaš, ono, februar, mart, ništa nema kao poziva. I šta sad? Ja si mislim, nisam, trebao sam ja to,
naš ostati. Međutim, poslije kad dođe toplije vrijeme, onda znaš, mi najviše sviramo jun, tako avgust, našo ljeto. Onda si naučio da štekuješ pare za... Da, treba se naviknuti na to da taj upliv novca se desi nagli i onda da se navikneš da je to tako, a ne ono, znaš, onaj stari još iz socijalizma kao plata, pa ono pola svinje, kilo jabuka, to nemaš. Daćeš nam neke financijske savjete kasnije, ali da pročitam ove stihove. Hoću da mi dijete sluša narodnjake, ne da nosi dugu kosu i prljave starke, hoću da mi dijete voli samo cajke, ne da fura ziherica i šarane jakne. Zašto je to tako? Jer na Balkanu samo narodnjacima je suđen uspeh. Pa ne, nego recimo imaš dijete i onda skontaš svako, znaš kako naši, recimo moji roditelji su htjeli ono što bolje za mene, da ja budem doktor. Zato me nikad nisu suportali za muziku jer su mislili to nema šanse da od toga se stavi neki leb na stol, jeli? I onda je bilo kao daj neko pravo, makar ako nećeš medicinu i tako. Tako i danas kad pogledaš i onda vidiš, recimo kad fudbaleri osvoje nešto, gdje idu? Idu na narodnjake. Kad političari nešto pobjede, idu opet na narodnjake. Ono, narodnjaci pune, zarađuju najbolje. I onda si misli, pa bolje da dijete to sluša, da uđe u taj slot ono bogataša, nego da mi dijete bude klošar da sluša, ne znam, nosite ono starke i znaš, to je malo... Kapiram. Igra, da vidimo šta će biti, ja samo ono dodajem malo, one hepo kockice bacim. I gledaš šta se dešava. Stereotipa, eto, znači to je jedan od stereotipa. Tamo gde su narodnjaci, tamo je lova. Kakvi stereotipi i predrasude zapravo važe za pankere i za rokere? Ono, recimo, eto, da su manjina, da su masni, da su gubitnici. Dobro, možemo sad izvlačiti kako god hoćemo. To je, ja to više gledam sa neke šaljive strane i ne volim generalizirati. Ljudi su ljudi, ovaj je ovakav, ona je onakav. Šta ja znam, za svakoga možeš reći. Vi ste najbolje izvukli iz oba paketa. Pa ne znam, nismo ništa, mi smo samo tako se družili. Nama je bilo dosadno svirati onu običnu muziku. Znaš, ja sam ludio. Smo svirali cijeli život gitare. Ajde dođi na probu i svirat ćemo kao obradu. Ajmo svirati obradu neku od Clash, od Ramona. To je već odsvirano, šta ću ja za tu novo? Znaš, meni to ne da mi se ono svirati tezge i to, ja ne mogu to. Meni je moralo puno uzbudljivije, evo Miloše. Znači, mora biti ono baš... Hoću haos, tako nekako sam raspoložen uvijek bio, ne znam, u muzici. Ako sam već krenuo u to da nešto radim, što je na taj način ono kreativno, znaš, da bude, da ne mogu jednostavno, ne zanima me niko. Hoću sa sobom da se dogovorim, da to mora biti onako baš iz sve snage, a ne ono kao ajde, ajmo to svirati pa idemo jest. Znaš. A šta je za tebe uspjeh i najveći neki izazov u muzici? Pa ništa, to ti je relativno. Uspjeh je ono, davno jedan moj prijatelj meni rekao, ne znam da li ste čuli za band Violent Femmes. Oni su svirali u tvornici, a ono nije znao. I onda mi je rekao, svira neki band u tvornici, hoćemo ići. I je rekao, ko svira? Pa neki kaže, navodno popularan band. I to me oduševilo. Jer šta to znači? Znači, uspjeh i popularnost, to je totalno relativno. Neko svira na srednjoškolskoj zabavi, to mu je ono vrh, doći mu i svi, znaš, iz razreda, to je to. A nekom je Wembley ono piece of cake, naš, kao šta ja znam, mislim, naš. Mi smo još uvijek stepenicu po stepenicu. Meni uvijek oduševljenje i to mi se sviđa. Sad mi je ono Kalemegdan, čovječe, ja ću svirati na Kalemegdanu, kao ko zna koliko će ljudi doći. Kao što je bilo hala sportova, znaš. Aha. Nekad smo svirali na Splavu, Olimpik, pa smo svirali, ne znam, Underworld ispod Vukovog spomenika, pa smo svirali Božidarac, pa hala sportova. I svaki taj mi je bio ono kao, wow, moj mali Wembley, znaš. Tako da, uspjeh je, ne valja se zanositi, ego je najveći neprijatelj po meni. To zanošenje kao ja sam sad faca, ja se sviram. Ne, ono uvijek ima, pa šta si ti mali mišu kad ovaj svira na ono Wembleyu, ti si opet naš. Pa uvijek ima više i manje, isto kao ovi što su sileđije faca, pa... I od jačeg ima jači. Pa eto, ti sad šta ćeš. Evo sad moram da pitam ovako kao koleginica i teta koja se poznaje sa tom dugi niz godina, to smo ustanovili na početku, jer sam ja kao bičarka na travi bila na jednom vašem nastupu ili je bilo suprotno? Da li ste vi došli na jedan koncert u Močvaru gde su bile Lolo Brigide i mi? I sad neko bi rekao da su to vulgarni tekstovi, neko bi rekao da je to ono govor kojim se izražavamo svakodnevno. Pa misliš da ovaj način u stvari izraza pomaže da bolje nekako prenesemo tu našu poruku? To što se pakuje pod rečju vulgarnost. Pa gle, ja ne znam, zato što ja nisam baš u kontroli s tim, meni to više ide spontano. Znaš, ono, izađe šta izađe iz mene, ja dođem na probu i ovi su mi filterova četvorica. Ako je to njima sve super, to ćemo mi dalje nastaviti. Ako ne, ja bacim u kantu za smeće i idemo dalje. Napisao sam par pjesama, tipa za SARS ili ne znam za koga već. Tako da, ali i to nije isto bilo ono ciljano, nego je bilo, ne znam, ljubavna, pa nije mi za brkove, pa kao, evo, hoćete vi momci, ne znam. Tako da, nemam ja ono kao nekako više, ok, kakva si osoba, izlazi, ne izlazi džabe to iz tebe. To je sve jedna ono
sublimacija ili sumacija svih tih podražaja kroz život. Naši, na više nivova, i neurološki, i fiziološki, i iskustveno, i kako, gde si bio, šta si radio, šta si čitao, šta si slušao, šta si slušao iz obijesti. Ja sam i glazbeni mazohista. Ja slušam nekad nešto odvratno, jer me to, ono, malo sam poremećen, znaš. Ne slušam samo što mi se sviđa, nego ja slušam i ono, i užasne stvari da bi se, znaš, ono, nekako... Naprimjer, šta je... Ne znam šta dobijem iz toga, to je mazohizam, ja to zovem muzički mazohizam. Šta je za tebe užasno to što slušaš, to mi je jako zanimljivo? Da ubacim na playlist. Da. Pa užasno mi je onaj, da, onaj dosadni, recimo rock. U roku onaj dosadni, onaj baš onaj gde pazi da nikom ne uvrijedi. Znaš, ta muzika koja ono pazi da se nikom ne zamjeri, to mi je najgora muzika. Ono kad kao, ajde malo ćemo zasvirat, malo ćemo veselo, je kao super, evo. Malo da dignemo, kao kako momci praše, super, jebeno, dobro ste. Pa se on sredio, pa frizura, pa sav je sebi dobar, pa toj čovječe, alo, kao rock, znaš. Pa onda imaš i narodnjaci, imaš dosadnji narodnjaka, brutalno dosadni, gde samo vrte onu jednu matricu, frajer nasloži i ono kao, znaš, kao, daj malo nešto. Šta ja znam, ono, ne, blues, onaj standard blues. Ta na na na, tan dan, tam, već mi je dosadno, čim krene idem ja. Kad će mi autobus, znaš, ono, nemoj, molim te. A čekaj, ovo je sad popularna mainstream muzika, pod kojim uslovima bi napravio neki kompromis sa njima? Pravio... Ja nikakav kompromis u muzici ne bi pravio. Ja bi ovako pravio tipa ono, u familiji naš, otiću Čaletu po cigare, a on će meni natočiti gorivo. A ovu muzici nećeš, sigurno. To je područje, zato ja volim muziku, što niko ne može mi ništa. Nedodirljiv sam, znači, samo kako se meni sviđa. Odnosno momci koji su sa mnom sad u bendu, ako pričamo o bendu, jel? O bendu, da. Znači, ako mi sutra prdne, a prdnulo mi je, napriču pjesmu na španskom, ono ko Despacito, i ne može mi opet niko ništa. Šta me briga, nemoj slušat, mrzi me. Znači, imam majicu, mrzim brkove, a nemam sad tu. Napravili smo baš za te ljude koji nas ne vole da kupe, da nešto i potroše, da nam pomognu. Hvala ti mnogo. Evo još da kažemo datume neke u narednom periodu, gde ćete nastupati? Pa prvenstveno, kad smo već u Beogradu, 11. maja sviramo na Kalemegdanu, to će biti naš najveći koncert. Ja se nadam kako izgleda ikada. Pa valjda ćete doći do tog Wembleya, nemoj tako. Da. Pa ne moramo, to je naš, kažem ti, Wembley, mislim. Super. Šta ja znam, pa ogromna je turneja, za sad mogu samo spomenuti Ljubljanu, sad uskoro, evo, 23. sad, koji je danas, danas je 14. da. za, evo, 9 dana Ljubljana, onda imamo poslije u Rijeci koncert, pa ne znam, Beograd, Zagreb će biti na jesen, isto na Šalatijan stadion gore lijepi, gde kli igraju hokej. Znači ima stadiona polako, doći pa će ima, i Wembley. Pa ima, da, lijepa je ta riječ, zavodljiva je ta. Da. Tako da, šta ja znam, ono 20 godina, a baš hoćemo to da bude, ono... Široko. Tako i tako onda se poslije vratimo u te neke svoje ono slotove festivalske, gdje već uvijek gledamo negdje da izbijemo negdje novo. Bili smo prošle godine u Torontu. Tako, super. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Drago mi je da smo se vidjeli. I dragi gledalci, vi uživajte uz Brkove i spot za pesmu Bauštela. Ćao. Dijeli dok radim na baušteli, nisi više ona ista. Da li ti je savjet čista, bila si mi sve na svijetu. Dok sam rito okolo, smucao se ko fukara i totalno propao. Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaže. Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaže. Teško srcu kad se jedva kraj sa krajem sastavlja, a još teže što se od tvog srca sada rastavlja. Mislila si ti na sebe i trošila bez pardona, da si mogla kupila bi sva gluga sa Amazona. Hey! Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaše. Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaše.
se šminka ne razmaže. Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaže. Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaže. Sad slobodno jebi se, gledaj turske serije. Pazi kad te srce laže, da se šminka ne razmaže. Đule, no što ja sad razmišljam? Ovo je uvek najteži ispit. Una, volite jednostavne stvari, tipa čitajte mi misli. Čovjek bi stvarno poverao posle 8 godina nekog zajedničkog rada da ćeš makar to nekako savladati, ali okej, okay, nema veze. Možda mi kažeš šta ti misliš o slikarstvu? Obožao. To je likovna umetnost koja je majka svih umetnosti. Čudno da je tebi to palo na pamet. Ćeš da te vodi možda u neku galeriju? Juf, malo sam skeptična. Da kada ti pomeneš galeriju, ne pomislimo da ćemo da završimo u nekom tržnom centru, ali okej. Okay. Ne, pazi, ovo sad ti je krem de la krem među izložbama. Ovoga se tek bojim. Sigurno sam da tako ne može ni da se kaže, ali na jedno prelepo mesto sigurno može da se ode i mi na njega krećemo odmah. To će biti naš prvi korak u šetnji tamo-vamo. Sinoć je u Čačku, rodnom gradu jedne od najpoznatijih srpskih slikarki, Nadežde Petrović, u istoimenoj umetničkoj galeriji otvorena analitička izložba Nadeždine umetničke raskoši. Izložba je otvorena nakon obeležavanja 150 godina od rođenja naše veličanstvene umetnice, a povodom Dana državnosti i ovogodišnje nacionalne prestonice kulture Čačka. Pored Nadeždinih slika, izložba sadrži dela još 52 autora sa po jednom slikom koje jasno ukazuju na njen uticaj u sveukupnom likovnom razvoju naših krajeva. Neki od autora čija će dela posetioci imati prilike da vide tokom trajanja izložbe su Sava Šumanović, Petar Lubarda, Ivan Tabaković, Beta Vukanović, Stojan Ćelić, Milovan Destil Marković, Božidar Plazinić i mnogi drugi. Tokom trajanja izložbe u memorijalnoj sobi galerije po prvi put u Srbiji će biti predstavljeno delo Nadežde Petrović, slika sa vedutom Venecija, a ovu i ostale slike moćete da pogledate do 14. aprila. Isti povod, Dan državnosti, ista umetnica, Nadežda Petrović i još jedna izložba posvećena njoj, otvorena je danas i u glavnom gradu. Muzej savremene umetnosti priredio je izložbu Nadežda Petrović, Boje života, gde će biti prikazana dela ove naše pionirke modernizma. Ono što je važno istaći je da će ulaz na izložbu biti besplatan za sve posetioce u danima obeležavanja praznika 15. i 16. februar. A kolektivna izložba skulptura pod nazivom Skulptura, tandema Strahinje Zoćevića i Ane Kocić, otvorena je sinoć u Beogradskom dizajn distriktu u Čumićevom Sokačetu i trajeće do 8. marta, autorka izložbe i istoričarka umetnosti Jelena Balević. Novom postavkom umetnička grupa Dimenzija počinje ovogodišnji izlagački program istoimene galerije realizovan u matičnom prostoru u Čumićevom Sokačetu kao i u drugim gradskim galerijama u zemlji i inostranstvu. A mi vam otkrivamo neke nove artiste. Ako do sada niste čuli za njih, eto prilike, jer sutra uveče nastupaju u Kulturnom centru Grad. Turbotrans turisti imaju koncertnu promociju novog albuma Ništa nije strašno. Ajmo malo bolje da ih upoznamo. Ovaj duo čine braća Boško i Nikola Mijušković, a Ništa nije strašno je njihov drugi album, objavljen poslednjih dana 2023. godine. Kažu da im je namera da svirkom u KC Gradu pokažu svoje živo izvođenje gde će publika moći da doživi eksploziju akumulirane energije u sjajnu kombinaciju elektronskog zvuka sa psihodeličnim gitarom i neobuzdanim bubnjem Igora Kuzmanovića. Preinteresantna šetnja iza nas, Una, od naše najveće slikarke do nekih novih električnih, psihodeličnih gitara. Mislim da to samo mi možemo. Ako misliš da smo retki, sačekaj, molim te da vidiš i našeg sledećeg gosta. Sigurno je jedan od najhrabrijih ljudi u trećoj smeni ikada. Ikada. Duško Todorović, život i filozofija MMA borca. Sa Markom Dražićem o eri podcasta.
Australijski rock band AC/DC nakon 8 godina ide na evropsku turneju. On je jedan od najtalentovanijih domaćih boraca današnjice i jedna od retkih zvezda UFC scene koja dolazi iz Srbije. Vredan, ambiciozan fajter, takmičar pre svega, ratnik i ogrnut snagom i voljom, hrabro korača ka svom cilju. Jođe, vole, kako se ovo naučio. Kako se priprema za mečeve, koliko je MMA specifičan kao sport, dinamičan i zahtevan i da li bilo kakva improvizacija, kad reč o pripremama, dolazi u obzir? Sa nama večeras Duško Todorović. Dobroveče, Duško. Dobroveče. Dobro nam došao. Kako Đole, dobroveče sad, sve na, ko po jajima hodeš, a? Dobroveče, je li vam okej? Da li vam je udobno, Duško? Češ da popiješ? Hajde da krenemo odmah od ovih nekih stvari koje su definitivno nepredvidive. To su neki pehovi sa kojima sportisti definitivno žive i pomirene su samim tim što se bave ovim, jeli, sportom. I šta se sada dešava? Kako se osjećaš? Eto, danas je bilo objavljeno sve u vezi sa tvojom povredom, pa eto, možeš i da nam kažeš. Tako je, danas smo ozvaničili, to jest UFC je organizacija za koju se borim, je ozvaničila povredu. Pre dve nedelje na treningu sam povredio levo koleno i to je prosto nešto što se desilo. Nema sad tu mnogo šta je trebalo, kako je trebalo, da sam znao, što kažu, da znaš da ćeš da padneš, sve obije. Da, da. Tako i ja, jednostavno desilo se u sparingu, povreda i morali smo da otkažemo tu borbu. Da. A u kom trenutku si se odlučio za MMA? I kako je tvoj put neki išao? To je sve nekako spontano bilo. Ja sam prvo ko mali još, u prvom razredu osnovne škole, samo sam video neki letak da se trenira taekwondo u školi. Samo sam uzeo i otišao na trening. Bukvalno nisam nešto sad tu preterano razmišljao. I tu sam se zadržao jedno 9 godina. I spletom okolnosti saznam na MMA isto, neko sve to spontano bilo. Nisam ja sad imao zacrtano, ja želim nešto isplanirao, nego samo ono puf, otišao na trening i evo sad sam tu već nekih 13 godina i guram. Ne, ali definitivno te nešto razlikuje od ostalih jer si postigao neverovatan uspeh. Šta ti misliš da je to što te definitivno odvaja od ostalih boraca, kojih ima sve više i više danas? Pa, ne znam sad šta bi mogo tačno da izdvojim. Jednostavno, potrebno je stvarno mnogo stvari tu da se tih kockica sklope da bi došlo do nekog velikog uspeha. A pre svega, ljubav prema tome što radim, jer stvarno... Volim da bijem ljude. Pa ne, volim da treniram, to mi je. A kad mogu i da živim od toga i da onda mi je još bolje. Pa evo iz tog dosadašnjeg iskustva, šta možeš da kažeš da su neki pored ljubavi koju si naveo, neki kao ključni talenti, veštine koji su neophodni za uspeh u MMA? Na čemu je posebno važno raditi? Pa MMA je još relativno mlad sport i sad... Ne može da se kaže da postoji neki šablon koji se prati da bi zagarantovan uspeh bio. Prosto još uvijek ima prostora za neku tu improvizaciju i borac. Svaki može da bude neko svoj, da kažem, da ima neki svoj lični pečat za svoj stil borenja ili način na koji će da se predstavlja u ringu. Tako da ne može još uvijek to da se definiše precizno. Ali eto, ja verujem da je meni taekwondo dosta pomogao, jer sam razgiban kretnja u samoj borbi. Dosta tih nekih stvari mi je pomoglo kasnije u parteru i to me nekako razlikuje od drugih boraca. A neke mentalne stvari, neke mentalne vežbe ili možda neke... Meditacije i to misliš? Pa mentalni taj aspekt je definitivno i zapostavljena, nevjerovatno koliko je bitan. I često sam, na primjer, pre post treninga izađem, šetam psa i u glavi, na primjer, ako imam borbu zakazanu, u glavi vrtim, dok šetam psa, u glavi vrtim milion različitih... Projektuješ, scenari. Da, samo razmišljam o borbi, vrtim milion različitih situacija, bukvalno kako izlazim iz slačionice, kako me bandažiraju pre toga, ulazim u borilište, ovaj najavljivač me proglašava moje ime, najavljujem me publici, pobeđujem,
upadam u lošu situaciju, izlazim iz loše situacije. Da, sve prođeš u glavi. Kad dođem do borbe same, već nekako kao da sam sve to prošao i ono, bude mi na taj način lakše. Tako da, definitivno je mentalna ta neka priprema jako bitna. A razmišljaš o protivniku? Osim, o samo o sebi, o njemu? Se, kako se pripremaš? Jel, googlaš o njemu? Jel, da, mora priprema da bude, čim saznamo ko je protivnik, normalno pogledamo na internetu sad, ono, sad je ono moderno doba, možemo sve da vidimo da, šta je radio. Dosta njih, da. Pa mislim, ko što ja njih, tako i oni mene, mislim, ono, istraže, vide kako se borim, na osnovu toga mogu da sklopim taktiku koju ću da pripremim taktiku koju ću da primenim u borbi. I prosto tako se sad radi. Znači, analizira se protivnik, vidi se gde su njegove jake strane, da kažem, šta izbjegavati i to je to u principu. Ako je protivnik mnogo dobar udarač, gledamo da borbu prevedemo u parter. Ako je dobar parteraš, gledamo da ostajemo na nogama. Tako sad, onako da uprošteno kažem, ali to je neki princip. A čekaj, neko prozivanje i to, kako je tvoje mišljenje o tim nekim, ono što kažu taj? Pa opet, to je nekako onako, opet, od malo pre što sam rekao, neki lični stav i borce i pečat. Ja, ono, prvo ono, iz kuće sve to nekako krene i nisam tako ni odgojen, a onda opet kroz sportsku neku karijeru i kroz sportski odgoj, treneri ni na taekwondo, trenirao sam u taekwondo klub Galeb, to je trenutno najuspešniji, možda na svetu klub kod Dragana Jovića i sad sam u sekutor MMA akademiji kod Jovana Milićevića i prosto, evo, kod trenera Jove, on prvi kaže, ako primetim nešto tog tipa, odmah ti izlazim iz uga, završio si ono, ne. Nema. Ne dozvoljava vam, je li, da se prozivate pa, da, sa drugim... Pa, i ono, drago mi je što me u tom nekom sportskom duhu tako podigao, mogu slobodno reći, jer tamo sam već 13 godina, ono, dva put dnevno se gledamo stvarno mnogo vremena i provodimo zajedno i mislim da je bolje što sam tako, jer sad je već to kao da je, izvini, kao da je postao sastavni deo to sam sad teo da kažem i onda svi podiže se neki hajp oko svega. Pa trude se na silu da to urade, a malo je ljudi koji to mogu da iznesu i koji su stvarno takvi. Naprimjer, Conor McGregor, on to zna da iznese i svi su čuli za njega i on je to nekako, da kažem, proslavio. Normalno, pre njega je Muhammed Ali, ono, brda godina pre njega je on to radio. Onda je ali... Kečarik. Ne, ali to ne računam. Ali Muhammed Ali je isto imao onako... Vrlo inteligentne doskočice. Da, pa on smišljao pesmice, onako da se sve to rimuje. Imalo je to nekog smisla i simpatično je bilo. Sad je to nekako više... kako kažem, ako vulgarnije, ružnije. Tako da, meni se lično to ne sviđa, nisam to nikad radio i drago mi je što sam takav. A šta za tebe predstavlja Thunder i zbog čega nosiš taj nadimak? Da, pa to je nekako isto, kad sam potpisao za UFC, sad svestan sam da ono, marketabilniji si ako imaš neki kao nadimak i svi živi mi gore kao koji ti je nadimak, smisli neki nadimak, džabu. A si ti smislio ili kako to ide? To dolazi od kao publike? Bukvalno sam na Instagramu napisao dajte neki predlog i onda je bilo stvarno mnogo, mnogo predloga. I drugar jedan kaže, brate, izlaziš, pošto izlazim uz pesmu od AC/DC-a Thunderstruck, i drugar mi kaže, brate, izlaziš u pesmu, bilo bi ti super Thunder. A bilo je nekoliko predloga vezano kao Thunder, ne znam, Lightning, nemam pojma, neke gluposti, i rekao, prate, što ne bi Thunder ono bio i nekako ono, prezime i prvo slovo, prezimena i prvo slovo. Imena, da. Nekako on ide na T i onda kad najavljuje Duško Thunder Todorović, nekako dobro izvuči. Dobro zvuči, da. Tako da, eto, tako je nastalo. Kad govorim o najavljivanju i o tom velikom UFC-u do koga si ti svaka ti čast i došao, ali ima to istina da mogu da se uzmu velike pare? Kako su ti bonusi to? Jole, nećeš ići u... Da ljudi skontaju kako taj sistem funkcioniše i koliko ti nekih stvari i borbi moraš da uspešno završiš da bi otvorio neki veći novac. Pa prvo samo doći do UFC-a je jako teško i mnogo stvari treba tu da se poklopi, ali kad dođeš u UFC, potpisuju se ugovori na 2 godine otprilike i 4 borbe po ugovoru. Sad, naravno, kako borac napreduje, ti ugovori se i menjaju i ono, mogu da budu koliko toliko proizvoljni. Što se tiče bonusa, postoje bonusi za borbu večeri, performance večeri, da li završnica večeri i tako dalje. I oni iznose $50.000. I to
UFC predsjednik Dana White lično bira kome će da... Da. Ja sam uspio sada dva puta to da... Da, koji si ostvario ovaj bonuse? Prvu borbu u UFC-u sam dobio performance večeri. Tu sam pobedio prekidom u drugoj rundi. I u oktobru 22. sam dobio bonus za borbu večeri. I nakon toga je borba proglašena i za borbu meseca. A jesi ti razmišljao možda da se preseliš u Ameriku i da tamo nastaviš svoju karijeru? Pa bilo je, ne mogu kažem, bilo je razmišljenja i na tu temu, ali ne znam. Polako. Srce je ovde. Pa ne samo to, nego nekako dok sam onako napredovao kroz karijeru, svi su gledam ljude kao odlaze lupom, odu na Tajland, idu vamo, idu tamo, svugde je bolje nego ovde. I onda malo stani razmisli, pojebote, ceo život sam u Srbiji u jednom klubu, kod jednog trenera, došao sam na najviši nivo, zašto ne može odavde? Da. I onda sam hteo da, na neki način, hoću i onako pomalo i da dokažem da može stvarno odavde, ko što sam pokazao i normalno još ću pokazati. Uspeo sam iz Srbije, iz Ekutora, da dođem do UFC-a, da potpišem drugi ugovor i sada, evo, nažalost, ova povreda me omela, ali nakon ove... oporavka i nakon sljedeće borbe nadam se da ću taj istorijski treći ugovor da potpišem. Da. Tako da, eto, to je bila jako velika stvar. Da. To ti želimo. Te pitam još za kraj, izvini, koji je po tvojom mišljenju sa raznici se borcima borio, različiti su to i discipline, koji je najbrutalniji borilački sport po tvojom mišljenju? Najbrutalniji? Pa možda bi... Pa boks, rekao bi boks. Da. U boksu prosto... Na onom nekom najvišem nivou imaš 10 do 12 rundi. To je, znači, runda je 3 minuta, znači imaš pola sata borbe. U MMA je, znači, maksimum 25 minuta. Kad je borba za pojas, imaš 5 rundi po 5 minuta. Ali ti u MMA imaš i rvanje, imaš udarce nogom, završnice. I onda prosto šteta koja može da ti se, znaš, može da dobiješ udarac u nogu i da izgubiš borbu, ali to je ništa strašno. A u boksu imaš samo udarce u glavu, udarce u telo, a 70% udaraca otprilike ide u glavu. Tako da, po meni je mnogo veća šteta u boksu. Da. Hvala ti mnogo. Želimo ti brz oporavak i taj treći ugovor. Vidimo se opet ovde kad se taj meč održi. Hvala ti mnogo. Hvala vam. Ostanite uz treću smenu da saznate šta vas još čeka uskoro. Jao, kako je dobro kada u emisiji imaš bukvalno još jednu prezanimljivu emisiju, jel? Bukvalno sam prihvatio, 70% sam prihvatio ovaj posao samo da bi mogao da gledam taj deo, ali među prvima iz ovog Strava studija. Sada kada smo izrazili svoje poštovanje i oduševljenje, plus zagrejali vas, dragi gledalci, na maksimalnu temperaturu neizvesnosti za ovo što sledi, Đole, možeš da najaviš šta ide i da daš znak na 3, 2, 1. Režija, 3, 2, 1. Novo logovanje. Američki predsjednik Joe Biden na društvenoj mreži X podelio je mim poznat kao Dark Brandon sa tajnovitom porukom, a njegova objava prikupila je više od 208 miliona pregleda. Baš kao što smo i zamislili, piše u objavi uz mim koji prikazuje Bidenov alter ego, a kreirali su ga pristalice Donalda Trumpa kako bi Bidena prikazali u negativnom kontekstu. Biden je objavio viralni mim nakon pobede Kansas City Chiefsa na Super Bowlu. Ova objava zapravo je bila Bidenov odgovor na teorije zavere prema kojima želi da iskoristi popularnost Taylor Swift i Super Bowla u trci za drugi mandat na predsjedničkim izborima, koji se održavaju ove godine. Osim toga, pojavile su se i teorije zavere prema kojima je utakmica nameštena kako bi rezultat odgovarao Bidenu. Nakon popularne Gwen Stacy u prva dva nastavka animiranog Spider-mana, u bioskope stiže superherojski film Madame Web, u kom glavne uloge napokon nose zagonetne Spider-junakinje iz Marvelovih stripova. Glumica Sydney Sweeney, koja je godinama popularna zbog uloga u hvaljenim serijama poput Euforije, Sluškinjine priče, Oštre stvari, odnedavno je zagospodarila i bioskopskim platnom. Romantična komedija Samo ne ti, u kojoj je Sydney izvršna producentkinja i glavna glumica, rasturio je bioskopske blagajne širom sveta.
Dok taj film i dalje igra u bioskopima, Sidney će sa novim filmom Madame Web ove nedelje zaći i u superherojske odaje, te postati Spider-Woman uz Dakota Johnson, poznatu po erotskoj trilogiji 50 nijansi sive, koja u filmu glumi glavnu ulogu Cassandra Webb. Prvi trailer filma prikazuje kako Madame Web počinje da osjeća svoje nove supermoći, te kako okuplja svoj tim da se sukobi sa misterioznim zlikovcem. Australijski rock band AC/DC nakon 8 godina ide na evropsku turneju i planiraju da održe ukupno 21 koncert u Evropi. Najbliže Beogradu nastupit će 23. i 26. juna u Beču. Naziv turneje je Power Up, kako se zove njihov najnoviji studijski album koji je objavljen 2020. godine. Pevač Brian Johnson vratio se za mikrofon, a uz njega fanovi mogu da očekuju Angusa Younga na gitari. AC/DC će na turneji proslaviti godišnjicu s obzirom na to da je bend svoj prvi koncert održao 31. decembra 1973. godine. Grupa AC/DC u karijeri je prodala oko 200 miliona primjeraka albuma širom sveta. Album Back in Black iz 1980. prodat je u oko 50 miliona primjeraka, što ga je svrstalo među 5 najprodavanijih albuma u istoriji muzike. On je istoričar umetnosti koji je neplanirano ušao u svet novinarstva. Urednik je satiričnog sajta Newsnet i scenarista emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Njegov talenat ga je iz senke doveo pred mikrofon i kamere, a sada i pred publiku uživo. Sa nama je naše veliko zadovoljstvo Marko Dražić iz Newsneta. Gde si, Mare? Hvala ćao, ti što ćao. Ste nas uhvatili. Moram samo da ispredim da sam umalo istoričar umetnosti. Jako mi je malo falilo, ali lepše zvuči ovako. Pa gde si manuo, koliko ti? Trebalo bi mi još neke godinu dana rada, tako da mislim da u nekom drugom životu. Da. Ali lepo zvuči ovo najva, hvala. Evo, vratili ste se iz Beča, vi Newsnetovci, i šta je bio vaš povod gostovanja tamo? Pa, povod je bio da malkice odemo. Mi smo bili u Beču pre 8 godina, tamo smo imali promociju naše knjige koja je tad bila aktualna, Prava istorija sveta, i sjajno smo se proveli i onda smo shvatili da u međuvremenu sigurno mnogi ljudi koji žive u Beču prate ovo što radimo i dalje. Mnogi od njih sad gledaju naš podcast i naš popcast, tako da je to bila prilika da ponovo tamo odemo da ih vidimo, i zaista je bilo fenomenalno, bilo je znatno više ljudi nego pre 8 godina, tako da smo baš se ovako lepo proveli i nadam se da ćemo ponovo otići u Beč, a već vidim da nas zovu neki u neke druge gradove, neki naši ljudi koji žive, tako da je to sjajna prilika. Pa baš to smo i hteli da pitamo. To znači da će biti još live nastup. Kao najveće naše zvezde, da vežemo neku Austriju, neku Švajcarsku, Njemačku. Do Australije, izvini. E, dobro, Australija i Kanada, to je neki sledeći nivo. Laj za početak ovo što može kolima. Sa nekom folk zvezdom zajedno, naš avion. Da budemo predgrupa, zašto da ne? Pa Dorje, tako i Minimax putovao sa nekim našim zvezdama. Mogli bismo i mi tako. Svi možemo samo da maštamo o toj Minimaxovoj karijeri. Ali ajde da se mi vratimo u sadašnjost, da se vratimo u trenutnu neku situaciju u kojoj su podcasti ekstremno popularni, jeli, i uspešni. Neki ne mogu da zažive, ali evo i sad neka onako opšte neko mišljenje vlada i na društvenim mrežama. Svako ko nešto krene da radi, hvata se podcasta. Samo još moja baba nema podcasta. Pa eto, imaš te komentare. Da, će otvoriti, jel planira? Moja baba neće moći, ali neki drugi možda će moći. Ali da, jeste takav utisak svakako. A šta je ključ uspeha vašeg podcasta? Pa ne znam sad koji je ključ uspeha. Možda je jedan od ključeva bio taj što smo dosta rano počeli. Mislim da smo mi taman krenuli u tom momentu kada su ljudi otprilike znali da postoje neki podcast, i to je onako zvučalo nekim ljudima kao nešto cool, nešto onako malo seksi, nešto novo. Bilo je naravno i tada ljudi kojima je ta reč stvarala neku averziju, otprilike bilo tih komentara, šta su to podcasti, to se u moje vreme zvalo radijska emisija, u moje vreme to bila TV emisija, kao pa dobro, nije baš isto, mislim, nije drugačiji format. Tako da smo mi negde krenuli, čini mi se, u pravom trenutku da je postojala publika koja je želela da krene to da prati, a nije bilo dovoljno sadržaja. Naravno, verovatno, ne bismo opstali, mislim, sad nije da to traje, ne znam koliko dugo mi podcaste radimo, neke 2-3 godine, ali ne bismo trajali iz nedelju u nedelju da očigledno ne demo ljudima još nešto, ali mislim da smo stvarno pogodili pravi trenutak, gde otprilike sećam se koliko i kad smo počinjali, koliko nekako i
ljudi iz nekih marketinških agencija s kojima smo pričali uopšte nisu znali da, ni da nam daju neke savete otprilike. Da tad još uvek je bilo situacija da ni klijenti još uvek nisu znali šta su podcasti i da li mogu da se to oglašavaju. Tako da smo mi tu negde imali malu i srećnu okolnost da je u to neko vreme Galeb pokrenuo svoj podcast koji jeste tu nekako postao prva velika podcast zvezda i on je nekako malo prokrčio tu šumu i čini mi se smo na tom nekom tragu i mi onako dosta rano uleteli. Tako da sad, mislim, čini mi se da sada ipak malo teže, ali dalje mi se čini da ima dosta prostora i da zaista ne treba da se obeshrabruju ljudi ako žele da pokrenu podcast. Naravno da ima mnogo toga i da ima mnogo toga što je loše, ali čini mi se da neko ko bude dovoljno zanimljiv i da ga pokrene sada i za godinu, dve dana, da će imati svoju publiku. Pa makar to bila i baba. A o kojoj vrsti razgovora se ljudi, po tvojom mišljenju, sad kad te slušamo, ako po tvojom mišljenju lako pronalaze, a u kojoj ne? Šta misliš da je okej za podcast? Šta misliš da je sad popularno? A kao da dajem, da kao pokrenem neku podcast akademiju, da kažem... Što da ne? Definitivno imaš iskustva. To je velika zabluda, čini mi se. Ja sam i gledao tako neke podcaste. Ljudi često to delo jako lako. Sad opet neću sad zvučim da je to neka nuklearna fizika, ali mislim, ljudi polaze malo toga, ajmo sad, mi sedimo na kafi, da uključujemo kameru i to je podcast. Mislim, ipak mi se čini da je važno imati neku strukturu, imati neku ideju šta gledalci mogu otprilike da očekuju. Tako da mi se čini da je to otprilike važno. Mi smo u startu negde imali ideju da ovo što najviše radimo na sajtu i što radimo i u 24 minuta, da to prvenstveno bude ta neka na komentarisanje nekih aktualnih vesti na neki zabavan, koliko god je moguće zabavan način, ali smo posle videli kad smo posle nekoliko meseci pokrenuli naš podcast gde ne pričamo ništa o politici, već pričamo o filmovima, serijama, muzici, videli smo da je ljudima i to zanimljivo, ali to mi se samo čini da je jako važno da ja, ako hoću da pustim bilo koji podcast, da ja u startu treba da znam je li to sportski podcast, je li to istorijski podcast, politički, zabavni, da čisto znam šta me očekuje, jer ako suviše toga imaš i ako ti misliš da šta god da pričaš da će neko gledati, hoće gledati tvoji drugari možda, ali mislim da je to velika zabluda što deluje suviše lako, a nije baš toliko lako, ipak mora da postoje neka pravila. A koliko je važan taj jezik kojim se govori? Da li je važno da ti autori podcasta imaju harizmu? Da li, koliko te harizme zavisi? I kako ti gledaš, evo sam si rekao, naši gledaoci? Su to više gledaoci ili slušaoci? Kako percipiraš? Pa, lakše bi bilo da su slušaoci. Pa mislim, i vi ste bili na radiju, sigurno je lakše. Ti kad pričaš, ljudi analiziraju kako sediš, da li imaš neke tikove, se češkaš ili trepćeš. Znači, moraš da na mnogo, mnogo više stvari tu razmišljaš. Da. Mističnije je na radiju, da. Pa, mislim da je lakše. Mislim da je lakše. A sad kad je reč o harizmi, mislim, ne postoji neko pravilo. Mislim, kad gledaš i najpoznatije svetske i glumce i voditelje, komičare, ozbiljne svetske face, pa će uvek neko reći, ja, o meni je ovaj antipatičan, meni se ovaj ne sviđa. Tako da ne postoji sad neka formula da ja mogu da kažem. Nekako meni je zanimljivo i naši gledalci kako su u startu, pogotovo dok nas nisu skroz prihvatili, pa kako su i oni imali neke koje favorizuju ovoga ili onoga, pa ovaj me nervira, ovaj mi je super. Nekako kao da sad ti... Barem sam im utisak kod nas u podcastu, kao da sad ti ako gledaš, moraš da imaš svog favorita koga najviše voliš i koga najviše mrziš. Ko Ninja Kornić. Polaritet neki da postoji. Jeste, kao sad, super, ajde, zamenite ovog i ubacite ovog. Ja vidim ga opet ove nešto. Jeste, kao opet ove nešto smatra. Tako da mislim da je nikad, koliko god da si harizmatičan, pametan, duhovit, šarmantan, lep, nikad se nećeš svima dopasti. I onog momenta kogod radi neki javni posao, kad se s tim pomiri, mislim da mu je mnogo lakše u životu. Se dogovarate, kako birate teme i da li je uopšte moguće u Srbiji sve uraditi iz nekog onako duhovitog ugla? Pa nije moguće sve i mi se trudimo. Mi nekad u podcastima imamo taj neki deo kad je neka baš ozbiljna i teška vest. Mi se trudimo i da nju obradimo, samo da malo kraće o njoj pričamo, ali želimo nešto da kažemo i o tome. Ali, pa dogovaramo se tako što, mislim... Postoji to neka velika razlika između rada sa Kesićem na 24 minuta i news podcasta, jer nekako mi obrađujemo slične vesti, vrlo često se preklapaju iste vesti, ali sa Kesićem je to jako studiozno, mi svaka rečenica koju on izgovori je napisana, to je sve isplanirano, svaka zapeta je tu na mestu. E, ovde jesu iste teme, ali je potpuno drugačiji pristup, mi ovde nemamo ništa unapred isplanirano, mi jedino unapred imamo isplanirane teme, a teme tako što imamo... otkrivam naše male tajne, imamo jednu grupu na Facebooku gde mi ubacujemo tokom nedelje vesti. E, kao jeste videli ovo, jeste videli ono. I onda, kad treba da snimamo podcast, mi ih popišemo. Tako da mi zaista tu nemamo nekakvu pripremu u smislu ja
hoću da se informišem, da znam šta se desilo i da znam otprilike ako komentarišem neku vest, poželjno je da znam šta, koja je ta vest. Ali u startu se ne spremamo jer probali smo par puta, to je zanimljivo koliko je nekako ako ti znaš da ćemo da pričamo o toj i toj vesti, ako ti smisliš dve, tri fore koje su ovako dobre same za sebe, jako mnogo zavisi od tajminga i jako se često dešavalo da neka fora koja sama po sebi dobro funkcioniše, ako je ti na silu umetneš negde, da je ona potpuno van konteksta. Tako da mi se čini da je ta neka naša spontanost, ta neka dobra strana našeg podcasta, nekad je to i maner, nekad u toj spontanosti možemo da skliznemo neku digresiju koja možda nije baš previše zanimljiva, ali sreće mi imamo našeg montažera koji onda mu kažemo, ajde ova dva minuta, možemo i bez njih realno. Ali imaš sad utisak da je podcast nekako forma koja daje najviše slobode? Kada govorimo svakako, o tim sada medijskim načinima. Svakako jeste, zaista jeste najveća sloboda gde možeš da pričaš o čemu hoćeš, na koji način hoćeš, gde nisi vremenski ograničen, gde možeš da se obučeš kako hoćeš, da možeš i da psuješ, da možeš da kažeš nemaš bukvalno urednika sve. Nemaš urednika, nemaš programsku šemu, nemaš letnje pauze, zimske pauze, mislim, nekako sam si svoj gazda. Tako da svakako to jeste definitivno najveća sloboda. Da. A da li misliš da je humor najbolji lek za borbu protiv ove svakodnevice, sumorne? Pa jeste, samo što ipak nekako koliko god je humor važan, treba da bude prisutan, ali ne smemo da se zaustavimo samo na humoru. Nekako humor to treba da bude neko oruđe, da mi nekako malo obesmislimo taj neki autoritet koji ovde se nama nameće. Tako da mi se čini da je to zaista dobar način i da ljudima svakako prija, ali mislim da ipak on treba da postoji kao neki ventil, ali ne smemo da mislimo, evo, kao ja sam smislio tri fore i kao ja sam sad gotov, toliko od mene. Mislim da je jako važno da humor bude jedan pokretač i na kraju krajeva i neke promene koje su se dešavale u ovom društvu pre 20-30 godina. Humor jeste bio vrlo važan deo, recimo, i studentskih protesta 96. 7. Ali nije ostalo samo na humoru, nego humor bio jedan od načina da se nešto ozbiljno preduzme. Ozbiljno, jer humor sam po sebi ti neće suštinski ništa promeniti. Evo, Marko, ti si aktivan i na Twitteru, i radiš podcast, i emisiju, i deo si ekipe Newsneta. I na koji način se ti stvarno onako dekontaminiraš od svih tih informacija i sadržaja koje proizvodiš i praviš i kojima moraš da se svakodnevno puniš da bi mogao da proizvodiš nešto novo? Da, dobro pitanje. Pa meni tu jako prija, recimo, što radimo sad i ove news podcaste gde nemamo politiku. Jako mi prija nekako jer nisam želeo da ni mi sami, ni da naši gledalci nas percipiraju samo kao neke ljude koji komentarišu vesti i vlast, da nekako mislim da smo mi mnogo kompleksniji od ljudi koji samo prate vesti. Tako da mi jako prija što sad nekako imam i tu obavezu, što ja često se tako vadim pred ženom kad kažem ja sad gledam 4 epizode večeras, ali nije što ja to želim. Moje posla. Ja bih jako volao da pomognem oko kuće nešto, ali stvarno i meni je ovo obaveza. Tako da mi se čini da to gledanje filmova, serija, čitanje da mi dosta pomaže. Naravno, to vreme kod vodim sa porodicom, naravno. A opet ja poslednjih godina imam i taj hobi trčanje, tako da mi je to dobar način da malkice budem i sam sa sobom, sa svojim mislima, da na tom trčanju slušam neku dobru muziku ili neke druge podcaste, tako da eto, to su neki moji saveti. Znači ti se ne dekontaminiraš, ti si konstantno puniš informacijama. Pa da, ranije nam je bilo zanimljivo kad recimo, kako imamo sa Kesićem te duže pauze, ranije nam je stvarno bio taj moment kad je kraj sezone, da nam 15 dana ja ono, vidim na Twitteru, ja večeras je gostuje tu i tamo neko, ne zanima me apsolutno, neću ništa da znam. Sad opet s tim podcastima mi imamo mnogo kraće pauze, tako da moram da pratim, ali opet mislim da i naši gledalci koji pažljivije prate to što radimo, mislim da i oni vide da smo i mi svi mnogo spremniji kad radimo podcaste, kad radimo i s Kesićem, nego ovi period od tih mesec dana gde onako pripremimo se, ali ne baš onako koliko bismo inače mogli. Da. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju što si pred ulazak u potpuno ludilo svratio malo i do treće smene i pozdravi sve Newsnetovce. Hoću, hvala i vama Kesića. Puno. Hvala ti mnogo. Hvala ti. Hvala ti. Ostanite sa nama, imamo još nekoliko predloga za vas. Najvažnija figura u mom životu je, ja, sad će sigurno Una da pomisli da je ona. Vidi ga, samo vidi kako se smeja. Ja. Ajde samo izgovori to što si započeo i lepo, onako razgovetno da svi razumeju. Ja, ne misliš da malo preteruješ? Ne. Mislim da oboje preterujem. Ja mislim na moju majku i na to koliko sam voleo kad mi kao klincu kaže, pa sunce, mami. Jo, veliki pozdrav za tvoju mamu, Natalija. Da.
Ali sada sledi jedna topla porodična priča, ispričana iz ugla dušiju zaljubljenog tinejdžera koji ne bira sredstva kako da dođe do devojke u kojoj je zaljubljen. Sunce mamino je topla i melanholična ljubavna komedija o odrastanju tinejdžera na ulicama i krovovima Beograda u kojoj naš protagonista Relja Noveski manevriše između ljubavi i smrti. Treba nam više ovakvih filmova. Jeste, definitivno. Ako vas nismo još uvijek ubedili u to, muzika iz filma Hoće za sve one koji bi da pogledaju film mogu to da urade već danas jer je on na redovnom bioskopskom repertuaru. Muzika iz filma. Da li ti znaš, Đole, zbog čega veći deo Srbije sutra i preko sutra neće raditi? Mi radimo. Ja da li znam? Pa ja, samo što nemam istetoviran ustav Republike Srbije na stomaku. I to ćirilicom. Temu, stvarno, ne menjaj temu humorom, nego odgovori ako znaš. Dan državnosti Srbije, Sretenje, je dan koji se proslavlja 15. i 16. februara, a ustanovljen je u spomen na dan kada na 1804. godinu dignut kao dan sećanja na početak i takođe se proslavlja kao dan ustavnosti Srbije u spomen na dan kada je 1900... Ali ću ti kažem da je pod zakletvom
izdat i potvrđen, dobro, dobro. Veliki, dobro, jedan bitan dan. Dobro, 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 okej, okay, Đole, ne moraš. Volim kada me tako prijatno... Potvrđen. Prijatno iznenadiš. Retko baš, ali baš onako znaš dobro da promašiš. Sada sam ponosna na tebe i možemo zatvoriti ovu emisiju kako treba, da. Ne, ja više volim kad ti onako sumnjaš u mene, jer se onda više iznenadiš, kao što si sad iznenadila kad da, sam pokušao da spadne pametan. Ali najbitnije je da mi super funkcionišemo i da je u tome naši dragi gledalci i vi uživate. To nam je najbitnije. Ne, uživajte se nama i sutra na istom mestu u ovom sjajnom ambijentu i samo nas gledajte. Ćao! Pa znao sam. Znao si, pa zbunio sam. To.